Kaže nijedan kao ja, mi kažemo da samo nastavljamo dalje s ovim intrigantnim pričama. Večeras smo pratili i koncert Jasmin Levi u Sava centru. Pratimo iz minuta u minut šta pišu domaći portali. Kažu Ognjene da u ovom trenutku Sloba Radanović proslavlja rođendan svoje supruge Jelene. Juče se požalio da je bio opljačkan u Grčkoj. Danas već lepe vesti sa njegove strane. Dakle, pratimo šta se dešava na domaćim portalima, ali i šta nam ona novo donosi. Tako je. Kažu da je za čitavu svoju karijeru odbila neke od najvećih hitova. Ona propagira ljubav, patriotizam, dolazi iz najlepše srpske pokrajine, ali i priređuje jedan veliki koncert. O svemu tome večeras sa Cakanom. Dobroveče i dobro nam došli. Idemo da se ljubimo kao pravi domaćini. Dobro da vas ljubimo. Ja očekujem da se sa vama ljubim. Pa da vam kažem, ovako slatki voditelji kad vas poljube, ne znam šta bih vam rekao. Ja ne znam, mladi, slatki, zgodni, rečiti. Kako ste nam? Elokventni, dobro sam, hvala. Sve ono što treba danas negde omladina da poseduje, negde promovišemo svakakve neke stvari. Ja sam se udobno smestila i prekrasila. Evo ja ću ovako da se zavalim pa da krenemo. Ali pomenuli ste neke stvari koje treba da krase današnju omladinu, toga ima sve manje. Kakva je situacija na javnoj sceni kada govorimo o ovim karakteristikama? Elokventni, mladi, lepi, ali pre svega ovo, elokventni i vaspitani. Pa ima ih. I elokventnih i vaspitanih, još samo kad bi to bilo pevački potkrpljeno, to bi bilo dobro. Jel volite... Ja samo tu imam taj... Da, kod kuće, onako, kažu svi profesionalna deformacija, kad čujete mlađe, pa kažete, jao, mogla je ovo bolje da otpeva. Pa što nije poradila? Jel volite tako da komentarišete prosto iz ugla nekog ko se toliko godina bavi muzikom i ko voli da propagira kvalitetnu muziku i kvalitetan zvuk? Pa moram odmah da vam kažem da ja uopšte ne komentarišem kako ko peva, bar ne kad su u pitanju nosači zvuka, odnosno kad je već to definitivno završeno. Ja to komentarišem ako tu istu osobu čujem negde uživo i onda se onako u najmanju ruku zgranem. Tad mogu da komentarišem, jer je sve više tih pevača koji slabije pevaju uživo, ali su naravno doterani u studiju, a u studiju možete sad uraditi sve. Da, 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 bukvalno mogu ja da postanem pevač. Naravno, kogod hoće to može sada, to je stvarno tako, ali uživo je to neka druga priča, onda se iznenadite pa se čak i šokirate, pa ono bude ono stvarno iznenađenje. Za mene bude iznenađenje jer ja ne mogu da prihvatim da je neko toliko pun samopouzdanja. Je li nekulturno da vas pitam, indiskretno u stvari, pričali smo danas i sa Kaćom, moramo negde pitati i vas toliko deceni. U nju nisam prepoznala, toliko je lepa Kaća da sam iznenađena. Da, uvek je bila lepa, ali nešto je večeras bila, ja nešto nisam prepoznala, nego prosto nisam, uletela sam da se šminkam brzo i nisam ni obratila pažnju. Kod nas je tako lepa atmosfera, pa i Kaća bila pozitivna. Pitali smo negde i nju, aktuelna priča jeste to kako je jedna koleginica komentarisala drugu. Vi negde možete povučiti paralelu kako je to bilo nekada, kako je sada, ali ja bih rekao da danas smo svi nekako zaboravili na to kada se pevači oglase o nečemu. Ima li neku temu Cakana o kojoj neće da govori javno i o kojoj dosta puta razmisli šta kaže i kako kaže? Pa nemam ja baš tih tema. Nisam ja stidljiva u tom smislu, a nisam ni neko ko baš prećuti. Kažem ja to. Ali nemam problema u suštini s kolegama i koleginicima. Ja nemam nikakvih problema. Ne postoji neko s kim ja ili ne pričam ili sam na nekog ljuta ili... To prosto ne postoji. Jer mi se međusobno u suštini privatno i ne družimo mnogo. Moram to da kažem. Mislim, ono, vremenom, to, kad smo mladi, da, onda se posećujemo, ima se vremena i tako dalje. Ali kad se dođe u neke godine, onda svaki ima neku svoju porodicu i nešto tako, imamo neke svoje priče, životne svoje priče. Da. Drugo, ja imam prijatelji koji nisu uopšte iz sveta muzike već 30 godina i s njima se družim i dalje, tako da... Ali, naravno, s kolegama se uvek najbolje družim. Ali i tada, kada ste vi počinjali, nije bilo društvenih mreža da se komentariše. I da li je onda bilo komentara iskrenih kad dođete na neki nastup, a vas je tu petoro, šestoro i više, odlazite na neke turneje, da li je bilo koleginica koje su iskreno govorili ili vi nekoj, nije ti dobra ta haljina, bolje da nije ta pesma. Da li ste komentarisali iskreno jedni drugi? Jeste, bilo je zaista iskreno. Da.
je zaista iskreno. Ko je bio najiskrenica? Pa svi su bili. Ja sad ne mogu, recimo, bile su te turneje kad si išlo po gradovima i to si išlo autobusom velikim gde su sve od najvećih zvezde. Ja se sećam prvi put kad sam ja išla na to neko, ajde da kažem, putovanje po gradovima tada cele Jugoslavije. Da sam prvi put tada, recimo, ja videla Zoricu Brunclik. Ja sam mislila, jao, sad što mislim... Jer sam ja u suštini dosta kasnije snimila prvi album. Nisam ja ništa, ono, počela s 9 i 11 godina. Nego su to neke godine prošle, pa sam se setila da bi možda bilo dobro. I malo su me pogurale kolege. Recimo, najviše sam volila Usniju. Usnija je za mene, da završim za Zoricu. Mislila sam u Zorica sad, ono, ja kako se obratiti ženi, velika zvezda. Mislim, ono, ja počinjem tu nešto, sam tek počela, pa sam sva nekako i važna sama sebi. Ali to je potpuno jedna druga priča. Žena je, ono, fenomenalna. I za druženje i da kaže, i iskreno da kaže sve što jeste. I nisam ja imala tih takvih problema, ali nekako najprisnija i najsrdačnija za moj pojam, eto, je meni bilo Usnija Redžepova. I najiskrenija. Najiskrenija. Za mene, kažem. Mislim, verovatno, nju izdvajam zato što sam se s njom i družila kasnije. Privatno i neko me ona gurnula u ovaj sve te strade. Onda me prihvatila tu Lepa Lukić kao neko ko je s njom puno radio, ova Nada Obrić. To je bila ekipa već strašno poznatih i popularnih žena koje su onako plenile, da kažem. Ima tu još mnogo da ih ne nabrajam sada, ali govorimo o ove tri moje koleginice starije koje su prihvatile nas mlađe pevače, obe ručke onako. Mlađe u smislu pevačke mlađe. I sad kad smo kod tih početaka, Tijena, šta smo pronašli danas? Čačak, Čačak? Čačak, Čačak ste čuli prvo vi pre nego što je otišao u ruke koleginice. Breni, da. Vi niste snimili Čačak, Čačak? Pa ne, ja se sećam da je meni ponuđena ta pesma bila i to je otpevana do duše sam finalni proizvod pesme i to u startu kako vi dobijete pesmu onako demo taj neki snimak ili samo odsviranu ili ovako ili onako. To je zvučalo, mislim, kako ja sada pevam Čačak, Čačak, pobedila na prvom glasu Srbije s pesmom Moje golube. Uopšte ja nisam imala zapravo ni osjećaj za takve pesme, nažalost, mislim. A nisam imala nikog ko bi mi rekao, čekaj, ti to treba da snimiš, snimi, idemo ovim putem. Međutim, negde mi je možda i drago, ali nekako nije kome je rečeno, nego kome je suđeno, eto to da... Koja je još pesma bila onako vama ponuđena? Bila je pesma od Željka Samardžića, Noćas moje molbe, nebo neču. Duša mi je prazna, ko da umirem. I postoji, imam kući, ja te idemo snima. Ma stvarno. I šta ste rekli za to? Pa mislim, kako da kažem, nije da, ne, naprotiv, ona me vrlo uradila, nego nekako u tom periodu sam ja bila na Kipru, sad RTS je pravio neku veliku Đurđevdansku manifestaciju tamo gde smo mi bili u Nikoziji ili ne znam u kom gradu, nebitno. Uglavnom, ja se sećam da sam ja tad pevušila tu pesmu non stop i stalno sam se hvalila tom pesmom i kao predivna pesma, jer nju kad otpevate Noćas moje molbe, mislim sve je u ženskom, nema šta tu da se menja mnogo, samo se peva u ženskom rodu. Odnosno, obraćam se muškarcu. Tako je. Ja sam to negde, što ja znam, nekako je prošlo to vreme kad smo se vratili i tu nekako se pogubili ti konci, to je Saša Dragić napravio tu pesmu, stvarno je savršena. Da li ona negde ili nije, to me uopšte nije zanimljivo, ali pesma, ono, za moju dušu, predivna balada, jer sam se ja tu negde nalazila. Ili je izvorna muzika, ili je dobra balada. Da, vi nemate neku... Nema, pa vrlo malo i to su sve neki izleti, ajde da kažem, ajde da probam. Vaše javno delovanje, ali negde i kroz profesiju, kroz vašu muziku, dosta afirmišete patriotizam, koji nam jako nedostaje danas, ja bih rekao, ali takođe kada je taj patriotizam pomenut, naravno dolazite iz Kosova i Metohije, iz Kosovske Mitrovice i mi nekako zaista Srbima je bolna rana to Kosovo. Nedovoljno možda i pričamo o tome, olako to sve shvatamo, ali evo i poslednjih dana imamo brojne situacije koje su loše kada govorimo o našem narodu u srpskoj pokrajini. Kako vi to komentarišete u vašem domu? Da li emotivno, ali pretpostavljam da je to pre svega emotivno?
Pa do te mere emotivno da ja stvarno nekad i ne mogu. Vrlo često se desi na televiziji čak i da se zaplačem kad o tome pričam. Naravno da sam odrasla dole. Ja sam veći deo života provela u Beogradu i mogu da kažem da je nekako i Beograd moj. Ali tamo gde odrasate i gde provodite ono rano detinjstvo i to školovanje moje od osnovne do srednje, do kraja srednje, to vam ostane uvek urezano i to je nešto što se ne zaboravlja, kao što se ne zaboravljaju te neke prve ljubavi ili kako to već se kaže. Mislim, zaborave se, ali uvek to znate ko je bio. Da, ali i ne zna, i evo, nije ni slučajno što je Bora Čorba odlučio da ga sahrane u Čačku. Tačno, tačno. Dobro, ja sad baš ne bih volila da me dole sahrane. Da, kako bi znao. Ovo je inače spot, ukoliko se ne varam o vašem zavičaju, i nije simptomatično što smo mi, ni slučajno što smo mi sad pustili baš tu pesmu, ali ja moram da kažem da mi imamo jednu muzičku igricu. I sad, u toj muzičkoj igrici mi emitujemo tri pesme smo odabrali. Jedna je iz ovog savremenog doba, jedna iz 91. ukoliko se ne varam, a treća je negde 2020. I sve one će se naći na vašem koncertu. Tako je, 21. decembar, ili tako? 23. 23. decembar, dobro. Kako se pripremate? Šta dok režija pripremi pesme, da vas malo pitamo kako sada teku te pripreme? Za interpretatora je nekako uvek najveća odgovornost kada dođe solistički koncert. Ja se ničega ne plašim, ni svog nastupa, ni svog svih tih priprema u smislu kako ću ja da nastupim, kako ću ja da se obučem, kako ću ja da stanem ispred orkestra. To kad stanete, to je kraj. To je kako počeo, tako i završi. Tu krećete sa pesmom i to je ono što je najbitnije. Tu nemam neki, nemam ni te treme. Iako je, moram da kažem, posle ovoliko godina ovo moj prvi solistički koncert i ja sam odabrala da to bude MTS. Znam da je umeđu vremenu sređeni Sava centar, ja sam već prethodno dogovorila. Ali svakako mislim da za taj moj prvi koncert je dovoljno da to bude sada MTS dvorana. Ja volim MTS dvoranu, nekako mi je i akustična i... Intimna je za publiku. Da, nekako drugačija. Sava centar je stvarno, ajde da kažem, sad i sređen i sad je opšta navala. Tako da sam čula da nikada više koncerata nije bilo nego ove godine. Mi više ne znamo koji je dan. Jeste, jeste. A na čiji koncert bi Cakana otišla? Pa ja sam, moram da kažem, bila na... Pa sad, na čiji bi otišla? Otišla bi kad bi došao Aldino. Uuu, Aldino? Da. Opa, dobro, to nima onu emociju koju vi imate u prvu pesmu. Da, to je neko koga ja volim privatno slušam i volim da pevam te pesme tako privatno, naravno. Ali, bila sam na svim... Bili ste na Lepe Lukić u MTS dvorani? Ja sam bila svim kolegama, ako ne... na drugom ili trećem, na prvom njihovom solističkom, svim kolegama sam bila, tako da očekujem da oni uzvrate. To je ono ko kad na selu priča, ja sam bila kod njih na svadbi. Jeste na veselju. Moja Radmila i dalje piše tamo i kaže ovo moraš da ideš, bio on kod tvog oca. To, ovaj je bio. Tako i kod mene. A da li će biti nekoga ko će vam se pridružiti na sceni? Kako ne, ja ne krijem svoje goste. Evo ja ću odmah da vam kažem, moji gosti će biti za sada one koje su sigurno potvrdili, to je Milan Vasić, moj zemljak, i on ima pesmu koja govori također. On ima predivnih pesama i biće Ljubica Vranješ, moja prijateljica koja je sad prilično aktuelna i svude vidimo kako divno peva sve žanrove, moram da kažem. Biće Ljubiša Pavković, harmonikaš koji će meni odsvirati kao i Milanu par pesama. Koga još da vam otkrijem? Biće naravno grupa Luča, to su moje devojke također koje i pevaju glasovali i imaju i svoj album predivnih izvornih pesama. Biće tu gosti iznenađenja. Te gosti iznenađenja zaista neće jer su i želili da budu gosti iznenađenja, a želim i ja da budu gosti iznenađenja zato što su to vrlo, vrlo popularni naši pevači i neka budu iznenađenje. Ne mislim da ovo što sam nabrala... Nije manje važno, naravno. Ali oni su mi zaista nekako najbitniji. Ja u jednom trenutku neću ni ta iznenađenja kriti, to sam rekla. Zato što mi je to nekako, kad mi kažu i gosti iznenađenja, baš onako bez veze, mislim. Jer neko će da dođe zbog Milana Vasića, neko će da dođe zbog Ljubice Vranješ, neko će da dođe zbog Nikole...
Hadži Nikolića, koji će pevati Rasti, Rasti moj zeleni bore, to odmah kaže, to će biti spektakl. I ja mogu da vam kažem da ja pripremam jedan predivan koncert sa Unasaga Serbika, da, zaboravila sam da kažem i tako dalje. I pripremam sa njima jednu koreografiju. Doduše, neću mnogo da igram, da ne bi bilo gde se nalazi. Ali bit će zaista prava, onako, i tradicija, i emocija. I tradicija, i emocija, i bit će i moderno. I moderno. Ajmo kad smo kod modernog i da čujemo prvu pesmu iz 2000, pa neću sam. Da, ajmo da čujemo ovu pesmu i koju će verovatno pevati svi posetioci Cakarinog koncerta. Prva pesma ide upravo sad. Lepo proveću se noćas, umri od ljubomore, slab su loti tvoje reči, da me sad zaustave, lepo proveću se noćas. Ovo ima sjajan ritam, nekako odmah navodi da igrate. Ovo je Cakarina nešto potpuno drugačije kada govorimo o vašoj diskografiji. Ovu pesmu je uradila Maja Leković, inače ćerka poznatog Zorana i Nene Leković. Zoran Leković je, da kažem, bio i poznat naš kao najmlađi pevač tada, a inače savršen i tekstopisac i kompozitor i njegova žena Nena Leković i njihova Maja, koja danas živi u Londonu i svira u jednom prestižnom, ne lokalu, nego prestižnom njihovom, kao što je naš, recimo, Big Band. Da, da, da. Kako to već tamo rangirano, ali znam da je to nešto vrlo, vrlo onako bitno. Maja je napravila taj tekst, Leontina je napravila muziku i s ovom pesmom sam se takmičila na Zlatiborskom festivalu. I ona je bila najpevanija pesma sa tog festivala. I ostala je. I ostala je. Možemo da sledeću pesmu. I sledeća, ne znam, Čačak, konkurencija Čačak, Čačak. Hajde. Ko šta li je to? Prvo zoveš telefon, sad ću pola sata tekst, spustim se sa licu, ti dođeš na drag. Nerviraš me, nerviraš. Jo, nerviraš. Nerviraš. Ne, našli smo na YouTube ovo. 91. godina. Je li pevač? Ne, što ste rekli? Ne, nikad. Ne. A što ste rekli ja ovdje ovo? Je li vas nervira ova pesma? Ne, ne, nešto je oko telefona ova pesma. Da, da, da. Nerviraš, opet zoveš telefonom svakih pola sata. Evo sad, moram da... Jer tad nije bilo poruka, pa je zvao telefonom i zvonio fiksni i nervira. Normalno fiksni, nije bio mobilni. Znači, cela porodica kad krene. Kad ustane. Ko će da se javi? Nije mi palo na pamet da preslušam i da se smejam sad kako je to, mislim, nekad... Nekad ti gledao, pa da. Sad ti je sve pri ruci, ajmo na treću pesmu. Ajmo na treću jednu... I sve svoje albume. Stvarno? Da. 23.12. Tako da će i Nikola Micevski biti, a to je jedan izuzetan čovek i kompozitor i aranžer i koji inače imaće svoj mali purpuri, što bi se rekao. I vi ovim koncertom završavate ovu 2024. godinu, 23. decembra, dakle, u MTS dvorani, održat ćete solistički koncert i jedva čekamo to da vidimo. Ja jedva čekam i evo sad, ja po prvi put, mislim, ovo govorim javno kod vas o ovom koncertu, i tek ću da se zalaufam, što mi se... Tako je, tek sledi haos. Ali moram da kažem da zaista pozivam ljude koji vole dobru muziku, koji vole da slušaju dobru, kvalitetnu pesmu, da dođu i da uživaju sa mnom u lepim tradicionalnim pesmama, kao što rekao, i modernim, i pevaće se malo i tuđe pesme, ali vrlo malo, tek toliko ono da bude ono što sam ja... što ja volim, a nisam dobila ili nisam opeo. Bićemo uživo tamo da prenesemo atmosferu. Hvala vam, ja se radujem vašem dolasku i radujem se svima koji dođu. Mi podržavamo dobru muziku. Biće puno iznenađenja. Jedno čekamo da vidimo. 23. decembra, dakle, Cakarina u MTS dvorani, a mi već sutra od 20 časova iz ovog studija razgovaramo Ognjene sa našim dragim koleginicama Vesnom Milanović i Draganom Katić. Dakle, sutra bezbroj tema za naše koleginice, Intri Out, rubrika sutra takođe, ali pratimo najvažnije dešavanje. Do tada ostanite u Sky1, sledi Sofra, a u 10 Tanjugov dnevnik. Laku noć i prijatno. Prijatno. Laku noć i sa moje strane. Hvala. Mi smo K1 televizije. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.